Prethodnih godina, a pogotovo prošle 2023. godine, svjedoci smo sve češćih vremenskih neprilika, da li to bile obilne kiše ili superćelijske oluje. Da li znate koliko je plovila oštećeno, potopljeno, prevrnuto u ovakvim olujama? Mi znamo, zaista mnogo. I popravke nisu nimalo jeftine. Zbog ovoga u prethodnom periodu sve više razgovaramo sa našim klijentima na temu iz oblasti osiguranja i uvidjeli smo da zaista mali broj naših klijenata zna nešto više o toj temi. Iz tog razloga danas je sa nama specijalni gost, ekspert iz oblasti osiguranja. Dobrodošli u prvu epizodu 4. sezone našeg video serijala Nautice Info. Jedna od tema koju smo obradili u prethodnoj sezoni bila je bezbednost tokom plovidbe, u kojoj je vlada pričao kako da pravilno uplovite, odnosno isplovite iz marine, kako da rasporedite težinu na svom plovilu, neka oprema koju je obavezno da imate na plovilu. Kada preduzmemo sve što nas je vlada savjetovao, to ipak nije dovoljno. Jer šta se dešava kada mi nismo na plovilu i nismo tu da brinemo o njemu? Na tu scenu stupa osiguranje. Zato je sa nama danas Jan iz firme Respect, koji će nešto više da vam ispriča o samom osiguranju. Pozdrav, Jan. Zdravljen. Da li bi mogao da nam se predstaviš, da kažeš šta tvoja firma radi, koliko dugo poslujete i kako to možemo da pomognemo našim klijentima da malo bolje razumeju samo osiguranje? Mi smo posrednik u osiguranju, Respect je posrednik u osiguranju. Jednostavno rečeno, to je neka vrsta savjetnika. Da to tako pojednostavim, da sad ne držim dugačak govor o nama, postojimo 13 godina i bavimo se isključivo osiguranjem i rješavanjem šteta. Ja bih krenuo onako od početka. Prvo da pričamo o tome koliko često iz vašeg iskustva ljudi osiguravaju plovila, pošto iz našeg to nije tako često pojava. Da, to je, kao i inače, branša osiguranja je jako slabo zastupljena kod nas. A kod plovila možemo reći da je procenat osiguranih plovila od ukupnih plovila možda najmanje zastupljen od svih vrsta osiguranja. Sad kad bismo uzeli u obzir onako neku malo širu sliku, da li su za to zaslužni samo ljudi, odnosno korisnici plovila, ili su za to zaslužna i neka osiguravajuća društva koja nemaju baš tako širok dijapazon ponude samih osiguranja? Svi pomalo. Prevashodno treba početi od samih sebe. Evo, mi 13 godina poslujemo, a prvi put snimamo video o osiguranju plovila, a pre 6 godina smo snimali video o osiguranju useva, tako da i mi malo kasnimo. Znači, treba početi prvo od sebe. Nismo zakasnili. Ovo što se trenutno dešava oko nas, oluje, i naravno ima i drugi faktor, ima sve više plovila. Vidite da su marine pune, nema mesta, još malo će početi da se sudaraju na rekama, sve to će doprineti popularizaciji u stvari osiguranja. A kada pričamo o samom osiguranju plovila, da li možemo nekako da razgraničimo kakva to osiguranja postoje? Znači, da li postoje neka obavezna osiguranja kao, na primjer, osiguranje iz autoodgovornosti? Da li postoje kasko osiguranja? Šta je pokriveno tim osiguranjima, onako da krenemo jedno za drugim? Podeliti ih možemo u te dve osnovne kategorije. Obavezna i neobavezna. Dobro. U obavezna osiguranja spadaju osiguranja koja prilikom registracije morate da kupite. Kod nas u Srbiji je to obavezno osiguranje plovila, koje podrazumeva da kada vi nanesete štete trećim licima, ali samo licima, ne i njihovim stvarima, za razliku od automobila gde je ona AO polisa ili autoodgovornost pokriva sve štete koje nanesete licima i stvarima, kod plovila obavezno je samo osiguranje štete na licima. Da bi se pokrilo tom polisom i štete na stvarima, treba da se doplati. Znači, obavezno je to osiguranje. To osiguranje je obavezno kada koristite motor koji ima više od 20 konja ili ti 15 kW. Da sumiramo onako za naše gledalce, to bi značilo da ukoliko ja vozim jedno plovilo, vi vozite drugo i mi se sudarimo da li to bilo iz moje odgovornosti ili iz vaše, odnosno iz moje greške ili iz vaše, apsolutno je nebitno. Naše osiguranje, ukoliko ga obojice imamo, pokriva samo štetu, ako sam ja kriv, vašim putnicima na plovilu, a ako ste vi krivi, mojim putnicima na plovilu. Znači, apsolutno ne pokriva, što se kaže, materijalnu štetu, nego samo nematerijalnu štetu.
osim ako to posebno ne ugovorimo polisom. Zato je važno šta dodatnom tamo... polisom. Tako je, šta tamo piše, ili dodatnim nekim rizikom koji smo uključili u postojeću polisu. To nije svakoj državi tako. Možda i mali apel za da svi kače svoje čamce, vuku ih u Crnu Goru, Hrvatsku, idu negde na put, nosi čamce sa sobom. U tim državama važe drugačija pravila osiguranja, nećemo ih sada nabrajati, ali treba da se informišete u kapetaniji gde idete, kakvu vrstu polise morate imati. Jel to ono što mi uvek preporučujemo našim klijentima, odnosno napominjemo im da ukoliko idu, na primjer, u Hrvatsku, moraju da uzmu pored ovog osnovnog osiguranja, odnosno obaveznog, moraju da dokupe još jednu polisu da bi mogli da idu na more i tamo ga koriste bez problema. Ili, na primjer, u Crnu Goru i Grčku opet važi neka druga polisa za to. Tako je. Treba se dobro raspitati tamo gdje idete da bi imali što tačniju informaciju. Jer stvarno su pravila različita i treba se pridržavati lokalnih pravila tamo gdje se čamac koristi. Kako bi izgledala jedna kasko polisa? Znači, šta je pokriveno kasko polisom? Znamo da kod automobila tu se vrlo često odvajaju stakla, da stakla moraju dodatno da se osiguraju ili, na primjer, osiguranje od krađe. Da li je to kod plovila isto tako podeljeno na više segmenata ili je kasko jednostavno kasko, odnosno uključeno je sve? Podeljeno je, jeste. Međutim, polise kaska su vrlo širokog spektra. Moram da pohvalim naše osiguravajuće društvo. Stvarno imamo odlična kaska osiguranja. Mi možemo reći da je to popularno rečeno full kasko. Skoro šta god da vam se desi vam je pokriveno na vašem plovilu. I u toj situaciji kada bi ja sada udario u tvoje plovilo, na mom plovilu te štete bi bile pokrivene. Što je vrhunska stvar. Ako bi imao i polisu odgovornosti koja uključuje materijalne štete i na tvom vozilu bi bile pokrivene štete. Odlično. Ili ti plovilu. Sad možemo da nabrajamo te rizike, ali mnogo je lakše reći šta nije uključeno nego šta je uključeno. Ih ima mnogo manje. Ali i to što nije može da se doplati po kasko polisi da bude uključeno. Recimo izvlačenje plovila. To uglavnom nije uključeno u osnovni kasko. Manevar plovila, znači neki transport, pretovar, utovar, to nije uključeno u kasko polisu. Tako je. Ili recimo izvlačenje kada se desi potonuće, to izvlačenje mora posebno da se doplati. To opet je to nekoliko procenata od osnovne kasko polise i to nije skupo, ali nije ugovoreno u osnovni rizik. Nama se to desilo, naplaćivali smo štete stvarno gde je izvlačenje bilo vrlo komplikovano, pogotovo je preporuka da ljudi koji idu na more da dobro ugovore svoju kasko polisu, jer tamo vam nadležni organi odmah nalažu da izvlačite svoje vozilo napolje. Važe lokalni zakon. Tako je, o svom trošku. Taj trošak ne mora uopšte biti mali. Pogotovo ako mora dođe neka dizelica i tako dalje, to je uglavnom uvijek skupo. Da. Tu bismo mogli da napomenemo da mi kao kompanija imamo polisu osiguranja iz delatnosti, odnosno da sva plovila sa kojima mi radimo su osigurana prilikom manevra u smislu pretovara, utovara plovila, izvlačenja, transporta i tako dalje. Tako da sva vaša plovila koja su kod nas su u potpunosti bezbedna. I kada biraš marinu, gde god želiš da dokiraš ili da parkiraš svoje plovilo, moraš dobro da se raspitaš da li oni imaju osiguranje i na koji način posluju. Jer, evo, pričali smo ovo što se dešavalo u Bačkoj Palanci zadnje 2 godine. Ja sam iz Bačke Palanke, pa mogu da to sam onako... Na ličnom primjeru. Neverovatna stvar. Svi koji su bili dokirani su imali neku štetu, manju ili veću. Ja mislim da kod nas imao više od 250 čamaca, što je ozbiljna količina. Jeste. I u prošloj godini ih je bilo potopljeno negde oko 30. To nije mala brojka. Pa nikad, 15%. Da, mnogi su imali štete i sada mi pokušavamo da rešimo taj problem. Međutim, kada dođe takva oluja, gde je vetar preko 100 na čas, ne postoji način da se plovilo obezbedi do te mere da ne bude oštećeno. Bili smo svedoci prošle godine. Može da se desi sreća, da se to ne ponovi, ali jednostavno ako se otkači ponton, a i to se dešalo, to se u Palanci desilo. Desilo se i u Novom Sadu. To je jako teško. 3 pontona su se otkačila i krenula prema nama. I oni udaraju u ostale pontone koji se tu nalaze. To je jednostavno
Osiguranje je tu jedini spas, da budemo iskreni. Tu ne postoji način da ga vi, što ga čvršće vežete, o tome smo pričali malo pre, činite problem tom plovilu, ne može da... Ne može da se kreće. Tako je, tako je. I tu se vrlo često dešava da taj ponton koji se u međuvremenu ošteti kada se odvezao, može bukvalno da napravi još veću štetu tako što će da potopi i vaše plovilo ukoliko krene da tone, ako su debeli kanapi, ako je vezano previše kratko i tako dalje. Kada pričamo već o ovim štetama koje se događaju, ja bih naveo onako par primjera koje naši ljudi uvek vole da spomenu. Ta kasko polisa. Da li se ona odnosi samo na neke štete u smislu havarije? Šta se dešava ako udarimo našim motorom u plitku vodu? Odnosno u nešto u plićaku, špor, pesak, znači oštetili smo motor. Sve te štete su uplative po kasku. To su takozvane plovne štete ili štete u kretanju plovila. Te štete su u potpunosti plative. Sad ću to reći jednom, ali važi uvek, zavisi kakvu ste polisu ugovorili. Jako je to važno, gde ste je kupili, kod kog osiguravajućeg društva i šta piše u tim, ajde kažemo, sitnim slovima. Ali generalno kasko pokriva takve štete. Naše najčešće štete tog tipa su da je neko zakačio u reci nešto u nekoj plitkoj vodi. Poznato je na Dunavu da imamo puno šporova, odnosno kamen koji je bačen u reku da bi ukoritio samo kretanje reke kada je vodostaj mali, da bismo imali određeni vodostaj, da bismo imali vodu tamo gde nam ona treba na plovnom putu i uglavnom novi nautičari ne znaju za te šporove i vrlo često se događa da bukvalno pređu preko njih na tom nekom među vodostaju gde uglavnom oštete svoja plovila, vanbrodske, brodske motore i tako dalje. A i brzina kretanja čamaca danas i pre 10 godina je veoma velika razlika. Jeste. I količina plovila i njihova prosečna brzina kretanja. I prosečna vrednost jednog plovila. To svakako. Kad već spominjemo tu kasku polisu, da li postoje neki uslovi u smislu kaska, da li plovilo može da bude osigurano kasko, a da bude vezano negde na obali, bukvalno bez ikakvog osiguranja, u smislu da neko gleda to plovilo, da brine o njemu, da vodi računa da li je napolju nevreme, neko možda dođe da ga ukrade. Da li tu postoje ograničenje? U tim situacijama postoji. Znači, kasko polisa pokriva i krađu ili ti otuđenje vozila, provalnu krađu. Međutim, samo u marinama koje imaju čuvara, stražara ili ti kamerni sistem koji menja tog čoveka. Znači na adekvatnim vezovima? Apsolutno. Ako svoje plovilo parkirate negdje gde to nije adekvatno, kasko se neće aktivirati i nećete moći naplatiti štetu od krađe. Ne možemo reći da krađe nema. Nije česta kao nekada, ali još uvek postoji. Slažem se, imali smo i mi dosta iskustva sa krađama plovila i upravo iz tog razloga savjetujemo svim našim korisnicima da plovila drže osigurana, osim ako nisu u adekvatnoj marini kao što kažete. Opet ponavljam, kod nas na našoj marini su sva plovila i osigurana delom, ne u potpunosti, nego na nekom određenom nivou od same štete koja se može dogoditi. Kasko osiguranje čamca je jeftinije nego kasko osiguranje automobila. I to bih rekao mnogo. Tako je. Mnogo jeftinije. Evo, navešćemo primjer. Bigfoot i Honda, koje vrede 10.000 evra zajedno, osiguranje za letnji period, 4, 5, 6 meseci korišćenja, bi trebalo da košta negde oko od 15 do 20.000. Ne mesečno, nego za ceo taj period. Znači pričamo o iznosu od 1 do 1,5% ukupne vrednosti. Od vrednosti plovila. Samog plovila. A u stvari caka, zašto je to kasko osiguranje tako jeftino za plovila je zašto ga ne uzimamo na godinu dana, je li tako? Jer mi auto kasko uzimamo na godinu dana, a za plovilo nema potrebe da uzimamo kasko na godinu dana kad će plovilo da nam stoji u zimovniku. Samo nam treba kasko za period kada ga koristimo. I treba istaći da su jako retke štete gde se totalno uništi celo plovilo. Uglavnom, evo, bila je oluja, imamo uzorak 300 čamaca Bačke Palanke ili 250, nemamo ni jednu totalnu štetu. Izvukli smo te čamce, popravio se motor, nema toliko totalnih šteta, ali recimo u saobraćaju na moru imali smo i potpuni požar i brodolom, gde su došli takvi talasi da su zbog kratkog veza napunili i potpuno uništili, po dnu se vukao taj gliser. Imali smo i eksploziju čak.
To je još i sigurno iz razloga što ipak na moru imamo slanu vodu koja mnogo prodornije uništava komponente na samom plovilu nego slatka voda koju mi imamo ovdje. Imamo i situacije da ljudi kombinuju. 3 meseca je plovilo ovde, 2 meseca je plovilo na moru. To sve može da se osigura, samo se navede na polisu i čak i taj transport može da se ugovori. Inače, to su česte štete u transportu. Da. A ne zato što sad ja kao Jan Janac ću da odvezem svoj čamac, ja ću ga paziti, ali ja nemam sa tim iskustva. Ja to radim 1 do 2 put godišnje, ja nemam sa tim iskustva, pa prva preporuka je dajte to stručnjacima. A ako već želite da to radite sami, onda treba da to rešite kroz osiguranje, definitivno. Tako je, da se rešimo tog rizika u stvari. Da. Dobro, znači, na kraju krajeva, ukoliko bih ja želeo da osiguram svoje plovilo, ja mogu da se obratim vama i da bukvalno sa vama dogovorim da kažem ove godine planiram da idem na more 2 meseca, bit ću na Dunavu 3 meseca i posle toga idem u zimovnik i nije mi potrebno osiguranje. Vi ćete meni da napravite takvu polisu, mi to platimo i u potpunosti smo sigurni što se tiče neke štete koja može se dogoditi na našem plovilu. Tako je, mi vam ugovorimo sve vrste polisa, čak i one koje vam važe za inostranstvo, gde možete sa našom polisom dojete u Grčku i kažete evo ja imam dokument da osigurao sam svoje, mislim Grčko, Crna Gora, nebitno, destinacija, znači možete da koristite polise iz Srbije. Sve to možete govoriti ovde i jako je bitno nam popišete rizik, šta radite, koliko ga koristite, gde dokirate, da bismo mi znali da vas posavjetujemo onako najbolje i naravno kakav je to čamac. Postoje velike razlike u plovilima, da naši dunavski klasični, ajde kažemo jeftiniji ili plovila manje vrednosti se osiguravaju na malo drugačiji način nego plovila ovakva koje imamo iza nas. Tu treba posebno osiguranja. Možda u nekim emisijama nekih narednih sezona budemo pričali o P&I klubu i o tim specifičnim osiguranjima jahti, skupocenih čamaca, glisera, brzih glisera. To se radi drugačije, ali može da se osigura. Jan, pošto si spomenuo neke klubove osiguranje i malo ozbiljnije polise, kaži nam šta se događa ukoliko imamo neku skuplju opremu koja nije standardna na plovilu. Na primjer, imamo neki skup sonar. Bigfoot sa Hondom 20 može da vredi oko 10.000 eura, a možemo da stavimo sonar od 4-5.000 eura. Ili, na primjer, motor guide, pramčani motor i tako dalje. Šta se dešava u tim situacijama? Kada ugovarate osiguranje, važno je ko vam radi to osiguranje. On bi trebao da vas posavetuje koje od te opreme treba da se osigura i na koji način. Sva ta oprema može da se obuhvati kaskom i znači možemo da osiguramo i veslo koje se nalazi na plovilu, a možemo naravno i neku mnogo skuplju opremu. Apsolutno možete da osigurate sve. Osiguranje će vam, ako nešto ne može, oni će vam reći da to nije u mogućnosti, ali bolje je da znate nego da niste to ni naveli. Znači najjednostavnije bi u principu bilo našim klijentima da ukoliko imaju novo plovilo, bukvalno po predračunu, odmah tako kako je novo, a ako su među vremenu dodavali nešto opreme, na primjer neko ima plovilo koje već koristi par godina, dodao je novi skup sonar, ima fakturu od sonara i priloži vam tu fakturu, vi to fotografišete da se nalazi na tom plovilu i samim tim to se dopiše u polisu i onda je to sve osigurano. Tako je, i to su i najčešće štete. Ako se, recimo, imali smo te situacije sada, nažalost, a imali ste ih i vi, evo vidjeli smo razne štete i ovdje u dvorištu kod vas koje postoje, još uvijek se popravljaju. Još od prošle godine, da. Da. E sad, u toj situaciji, kada imate skupocenu elektroniku, zvučni sistemi, video sistemi, imamo svakakve situacije. Chartplotteri, tako je, radari, autopiloti, svašta nešto. To strada prilikom potopljenja čamca ili ti plovila i tu se plaća potpuna zamena. Zato ih je jako važno navesti. Ako ih niste naveli, dokazivanje da ste ih imali je skoro pa nemoguće, jer ih niste ni osigurali. Jasno. A sad, pošto ste naveli tu naplatu štete, kako u stvari funkcioniše naplata štete prilikom kasko osiguranja? Znači, aktivirali smo kasko, da li mi tu imamo neko učešće, da li možemo da naplatimo samo po predračunu da se odradi uviđaj, da li smo mi dužni da popravljamo to plovilo, kako to funkcioniše sve? Isto kao i kod automobila. Potpuno identičan princip. Šta više, očekuje se da to uradite u ovlašćenom servisu. Po uslovima svakog osiguranja treba da dovedete stvar u prvobitno stanje i da potpuno otklonite kvar, ili lom, ili
Šta god da se desilo, da. štetu. Kada se desi šteta, treba pozovete onoga ko vam je to ugovorio. Ako ste govorili kod nas, onda zovete nas. Mi dođemo, pogledamo, prijavimo štetu, napravi se neki uviđaj i onda se napravi dogovor. Ako nema svrhe popravljati vozilo, isplaćuje se ono što ste kako ste ga osigurali. Ako ima, ide idealno u ovlašćeni servis koji izvrši popravku, vrati ga u prvobitno stanje i na osnovu te fakture osiguranje plati. Može i vama, a može i servisu, kako se dogovori. Znači, apsolutno je sve jedno. Tako je. A što se tiče učešća, i to zavisi kako si ga ugovorio na policiji. Ako imaš visoko učešće, što mi savjetujemo kod skupocenih plovila, nema potrebe da štetu od 500 € naplaćujete kroz osiguranje, a bit će vam mnogo skuplje. Jasno. Ugovorite to odmah sa višim učešćem, ali kod totalnih šteta tu je već sistem malo drugačiji, pogotovo kod skupih plovila. Da, tu je još jako bitno napomenuti neka negativna iskustva koja smo mi imali, ne zbog samog osiguranja i pravila o osiguranju, nego zbog toga što klijenti, nažalost, nisu upućeni kako samo osiguranje funkcioniše, bez obzira što smo mi milion puta pokušali da im napomenemo da to baš tako ne može. Znači, ukoliko imate kasko polisu, jako je bitno da prilikom same štete, kada se šteta dogodi, odmah pozovete onoga sa kim ste ugovorili osiguranje, da izađu i da naprave uviđaj kako to vaše plovilo izgleda u tom zatečenom stanju. Tek posle toga može plovilo da se dovlači kod nas ili samo motor, zavisi šta je potrebno, i da se onda krene u defektažu, odnosno da servis kaže da li je potrebno zameniti još nešto. Naša najbolja praksa je pokazala da napravimo predračun, znači šta bi sve trebalo da se odradi, i onda na osnovu toga osiguranje da neki odgovor na osnovu njihovog procenitelja, da li neke stvari moraju da se menjaju u potpunosti ili treba da se zamene, mogu da se poprave. Na primjer, ako nešto oštećeno, naravno da ćemo u smislu estetski može da se ofarba, nećemo menjati ceo deo. Jer, naravno, treba da se vrati u pređašnje stanje, ali tako? Da, i nikako to ne treba raditi na svoju ruku. Mi smo čak praktikovali da odmah tražimo ekspertizu stručnjaka, na primjer vas, da vi kažete, evo, oštećena je ova Honda, bila je pod vodom 2 dana, šta tu otprilike možemo da očekujemo? Jer mnogo puta kada uđemo u popravku shvatimo da ni ne možemo da je popravimo. Tako je, mi smo imali dosta puta iskustvo gde klijenti donesu vanbrodski motor ili doteraju cijelo plovilo, kažu popravlja, ja imam kasku. Ja više puta uvek pokušam da napomenem da to baš tako ne funkcioniše, jer vrlo često onda završimo u situaciji gde kasko jednostavno neće da isplati štetu za sonar koji nije bio upisan u samu polisu ili neće da isplati štetu neke opreme koja također nije bila upisana, ili su oni smatrali da to nije za zamenu, da se stavi baš novo. Klijenti dosta budu lagodni prilikom te, da kažem, popravke, a to nije baš dobro. Znači, bitno je da poznajete ono što ste platili i da na taj način dogovorite sa onim sa kim ste ugovorili kako bi moglo da se krene u realizaciju same popravke. Može da ti se desi da je popravka skuplja od zamene. Tako je. I to se dešava. A pogotovo što mi kada osiguravamo plovila, ne osiguravamo ih na full novu vrednost. Naravno. Jer recimo vrednost svakog motora u vremenu pada. Tako je. I svakog plovila. Tako da vi može da se desi da je popravka skuplja nego od vrednosti na koju ste osigurali. To je vrlo česta pojava. I onda u suštini se ne isplati, isplatit će vam samo do vrednosti na koju ste osigurali. Nije novo nabavna vrednost. Tako je. Ukoliko ja, na primjer, imam kasko polisu, želim da aktiviram kasko i ne želim da popravljam plovilo, da li ja mogu da izvršim naplatu štete i u kom iznosu, kako to funkcioniše? Može. To se dogovara sa procenom ili likvidacijom, kako god, kod osiguravajućeg društva. U mnogim situacijama, mi smo imali takve situacije gde jednostavno postoji ekonomska opravdanost da se ne popravlja, ili da kažete ja ću to da popravim sam, osiguranje vam napravi obračun, ako ste saglasni, oni vam taj novac isplate, a vi ste dužni da to vratite u prvobitno stanje. Tako, to je moguće da se uradi. Međutim, to je sada sve ređa pojava. Svako to želi da mu se to vrati onako kako je bilo, jer za razliku od automobila, kada smo samo ponekad zaljubljeni u svoje vozilo, skoro svako je zaljubljen u svoje plovilo. On hoće nazad to njegovo plovilo. Tu je ta razlika i ima ta veća emotivna veza. I zato i negde je logično da se plovila više osiguravaju od automobila, a u stvari obrnuto. Kada bi pogledali malo iskustva iz inostranstva, a Hrvatska je odličan primjer, imaju veliko primorje gdje ima stvarno puno plovila. I imaju to odlično uređeno.
imaju to odlično urađeno, stvarno, ja ne znam, nikoga nisam upoznao tamo da je rekao da nema kasko na svoje plovilo. Iako to ne moraju biti jahte. Tako je, tako je. Htio bih još samo da spomenem zbog naših klijenata, taj sam proces naplate, znači, opet zavisi od same polise, ako sam dobro razumeo, kakva je ugovorena, znači, da li je učešće u šteti izraženo u procentima ili neki fiksan iznos, to opet zavisi od same polise i ne možemo reći konkretno na primjeru koliko bi to učešće u šteti trebalo da bude, je li tako? Tako je, zavisi kako ste ga ugovorili. Postoje polise koji nemaju učešće u šteti. Nisu česte, ali postoje. Ja bih još postavio jedno pitanje, pošto smo spomenuli da, na primjer, vi imate potrebu, odnosno želite da vučete vaše plovilo na more. I sada, vaše plovilo je naravno registrovano, vaš automobil je registrovan i imate osiguranje iz auto odgovornosti, prikolica vam je registrovana i imate osiguranje iz auto odgovornosti i dogodi se neka nezgodna. Znači, kako onda funkcioniše osiguranje u toj nezgodi ukoliko nemamo kasko, znači imamo samo obavezno osiguranje, ono trećeg lica o kojem smo pričali, šta se dešava sa našim plovilom, da li je tu šteta pokrivena ili nije i u kojim situacijama ako jeste? Znači, pokušat ću to da objasnim onako na plastičnim primjerima. Ako sam ja udario nekoga i moj čamac se ošteti tom prilikom, a ja sam kriv za to, to mi ne pokriva osiguranje, ni moje auto odgovornost, ni kasko vozila, ni kasko plovila, osim ako to posebno nije ugovoreno. Taj transport, recimo do mora. Da, o kojem smo pričali. To je najčešća situacija. Ako mene udari neko i on je krivac te saobraćajne nezgode, onda iz njegove polise auto odgovornosti od njegovog vozila će se pokriti šteta na mom plovilu koja je nastala. I na prikolici, i na kolima, i na putnicima, ali i na plovilu, na tom teretu koji sam ja prevozio. Tako da to je okej. Ali u većini slučajeva statistika govori da šteta na robije, ili ti na, u ovom slučaju ta roba je plovilo, izazivaju oni koji ga prevoze. Tako da treba razmišljati o tome, to nije skupo, sad ne bih da kažem neku pogrešnu cifru, mnogo zavisi od toga da li je to gabarit ili je van gabarit, kako se vuče, koja je ruta i tako dalje, ali to stvarno treba ugovoriti, ako ste odlučili da to radite sami, znači prva preporuka naša je nemojte to raditi sami. Ali ako ste baš odlučili da radite sami, okej, onda to osigurajte. Ako nisu odlučili da to rade sami, svakako mogu da nam se obrate, pa... Nekad zovu vas. Tako je. Mi ćemo uslužno da odvučemo plovilo na bilo koje destinacije. Ja čak ni moj čamac nisam vukao sam i vozio ga u zimovnik i vraćao ga. Ja koristim stručnjake. To je jednostavno... Mislim da svako treba da radi ono u čemu je dobar. Tako je. Jan, hvala ti za sve ovo i svakako da možemo preporučiti vašu firmu našim klijentima ukoliko imaju bilo kakva pitanja iz oblasti osiguranja da se obrate ili nama ili vama. Hvala. Verujem da smo uz ovu epizodu o bezbednosti plovila pokrili apsolutno sve iz teme o osiguranju plovila, a ukoliko smo nešto izostavili, budite slobodni da nam pišite u komentarima, a mi ćemo vam odgovoriti na ta pitanja ili ukoliko ne znamo odgovor na ta pitanja, posavjetovat ćemo se sa Janom. Ovu epizodu ćemo završiti nešto malo drugačijim sloganom nego što ste na to navikli. Tako da vaše plovilo je naša briga, a kada nastupi viša sila, vi ste onda Janova briga.